GT. Od Mercedesa volim GTS. Mislim, jeste, opet pucam na visoko, ali meni se sviđa taj auto. Mečka je mama. Jeste. Mercedes je Mercedes. Ima on svoje i... Znaš šta je nažalost? Kad pomešaju Mercedesa i BMW-a što se tiče zadnje vuči, što se tiče džakova cementa u gepeku. Malo je glupo da porede to. Vidio sam na nekom TikToku da su ubacili moj F11 na snegu ispred kuće, gde sam ja isključio onaj proklizavanje i Stefan je sa terase snimao to, tako? Da, i taj klip je izašao kao, evo kako se ponaša BMW na snegu, a onda izbace Audi kako vuče nekoga, neki kamion nešto vuče kao sad Audi je. To je glupost, brate. Audi ima quattro, ima 300 kurca tih rada, ne može tu da se poreda, ali ko ima BMW-a, ko ima zadnju vuču i ko ima kontrolu tog proklizavanja tih, ne možete da osetite da je to auto sa zadnjom vučom na snegu. Kunem vam se. Ja bar nisam neki kao ovi ljudi što profesionalno vozite automobile, driftaju, rade sve što, ali ono kako sam ja iskusio ovih par zima, moj nije čak to, nije X-Drive da kažem, ima tu kontrolu i onda mi je super.